Bio sam dole u Dohi i dao sam izjavu normalno pred tu utakmicu zadnju da moramo da u tom smislu da hoćemo i da sigurno ćemo proći Švajcarce i bio sam ubeđen da ćemo proći Švajcarce, ali smo mnogo emotivno ušli u tu utakmicu, ne sme tako da se uđe u utakmicu jer ipak utakmica se igra hladne glave, ne sme da se neke druge stvari umešaju u to da po svaku cenu mora da se dobije, ne može da se dobije po svaku cenu utakmicu. Treba hladne glave ući u utakmicu i dobiti. Mi smo imali dobijenu utakmicu, ali kažem, nevjerovatno da smo toliko toga napravili nefudbalskih stvari da smo izgubili utakmicu i da nam se to osvetilo.